Dobar dan svima, veliki pozdrav na početku, sve vas pozdravljam koji me prate, naravno uvek. Evo danas ćemo da spremamo nešto slano, u pitanju su slani paketići, vidjet ćete veoma jednostavno za pripremu, to u stvari kao jedan zalogaj da kažemo, neki slani. Malo nam je sastojaka potrebno, koristit ćemo brašno oko 350 grama, jedan prašak za pecivo, 200 ml tople vode, 150 ml ulja, jednu kašičicu soli i koristit ćemo nadev kojim ćemo puniti te male zalogajčiće. Ja sam ovde iseckala 200 grama šunke, 100 grama sira sam stavila, malo majoneza, kečapa i malo origana. Naravno, svako od vas može po ukusu filovati te zalogaje. Prvo ću staviti vodu i ulje. Dodavat ću brašno. Stavit ću kesicu praška za pecivo. Stavit ću jednu kašičicu soli. Ovako jednu ravnu. Nastavit ćemo sa brašnom. Krenut ćemo sada i malo rukama. Ako osjetite pod rukom, slobodno dodajte još brašna. Jer ćete ga osjetiti pod rukom kada je u stvari ono spremno. Kada smo testo umesili, ništa ne čekamo, sve radimo odmah. Uzimat ćemo ako malo od testa. Pa ćemo ovako na dlanu to sve raširiti. Stavit ćemo ovaj fil. I evo spakovati ovako. To je slično onom receptu koji smo i pravili, one boščice. I ređemo u pleh za pečenje. Poređali smo naše male zalogajčiće i sada ću ja preko staviti malo susama. Naravno, redno se greje na 200 stepeni i pečete dok ne porumene. Naši slani zalogaji su gotovi, ispekli su se, evo ja sam i jedan ovako odlomila i vidite unutra ovo punjenje, veoma su onako krskavi i interesantni za grickanje. Veliki pozdrav od mene, naravno vidimo se u narednom receptu i to veoma uskoro. Prijetan dan i ćao!